Početkom aprila 2017. godine počeli su pregovori lokalne vlasti sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima oko rekonstrukcije osnovne škole Vladimir Perić-Valter. Od prvobitnog projekta za poboljšanje energetske efikasnosti došlo se do projekta potpune rekonstrukcije i izgradnje bazena. Došlo na rečima, dela su izostala. Iako sredstva čekaju već 5 godina, škola i lokalna samouprava nisu odmakle dalje od ideje. Kako smo saznali, ni imovinsko-pravni odnosi nisu rešeni, jer je tek nedavno poslat zahtev katastru za konverziju parcele koja se vodi na Republiku Srbiju, a treba da bude u vlasništvu lokalne samouprave dok je škola korisnik. Direktor škole Milinko Mićović kaže da je najveći deo objekta ozakonjen, ali da tek nakon konverzije postupak može da krene dalje. Kaže i da škola nije stručna za određene aktivnosti, kao i da bi glavnu ulogu trebalo da odigra lokalna samouprava. Verujte da se o tom projektu pričalo dugi niz godina, gotovo da nismo pomakli sa mrtve tačke iz razloga što škola recimo još uvijek nije objedinila parcelu na kojoj treba da bude objekat rekonstruisan ili adaptiran. U pregovorima smo s kancelarijom i nećemo reći da se ništa nije radilo. Proveravali smo da li možemo kompletno da srušimo objekat i damo novi, rekli su da ne može. Znači, ipak se pristupa rekonstrukciji škole i njenom adaptiranju. Dole nije urađen taj takozvani projekat preparcelacije, pa onda da se uđe u zakonjenje objekta, dole ima baš ništa nije učinjeno. Ali mi smo odlučili upravo ovde, sprovodeći naše neke aktivnosti, da menjamo odnos, da mi sad idemo ka školi, da ne čekamo više da se seti direktor da kaže nisam ništa uradio ili da izbegava na moguće načine, nego mi odavde pokrećemo priču. Dok odgovornost prebacuju jedni na druge, trpe đaci i zaposleni. Trpe i građani i građanke, koji su se do sada, ko zna koliko puta, mogli okupati u planiranom bazenu, koji na kraju ipak neće biti deo ovog projekta. Dok sredstva čekaju da ih neko potroši, jedna opštinska garnitura vlasti je otišla, druga je došla. Reklo bi se da ni jednima ni drugima đaci jedne od najbrojnijih škola u državi nisu prioritet. Od članice opštinskog veća Duške Bajić smo saznali da će rekonstrukcija škole biti jedan od prioriteta opštinske vlasti u narednom periodu i da sledi izrada projektnog zadatka koji je osnov za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Da može i mora, bolje i brže, da nije do procedura, već do ljudskog faktora, pokazuju obnovljene i savremeno opremljene škole iz susednih gradova, čija je rekonstrukcija trajala mnogo kraće od 5 godina.